Ćao svima i dobrodošli na novi video. Ja sam upravo došla sa kursa i rekao hajde da vam snimim jedan zanimljiv video. S obzirom da sam došla s kursa, mislim da ne učim ni našta, ali hajde rekao kada sam već spremna da snimim. Sada želim da vam pokažem moju kolekciju, ja kažem torbica, da želim posjedujem veliku torbu, moju kolekciju torbica. Smatram da će ovo biti jedan zanimljiv video, zato što ja stvarno ne kupujem neke obične torbe. Naprimjer, ja nemam crnu torbu koju nosim svaki dan, nažalost, iako mi ponekad treba, ali stvarno nemam takve torbe. Imam sve neke unikatne, šarene torbice. Hajde brzinski da počnemo, da ne odugovlačim previše, ima ih dosta. Hajde da počnemo. I kao što možete pretpostaviti, moja najdraža torbica je naravno ova Kokopat cvita torbica. Stvarno je jedna prelijepa boja. Kao što vidite, tu preko ima ove 3D cvjetiće kao i svi cvita modeli. Ja sve svoje torbice držim ovako, jako uredno, posložene po boji, tako ćete vidjeti svaku torbicu. Unutra fino ostavim svaki kajšić. Ona dođe uz ovaj kajš duži, koji možete naravno da podešavate, i unutra stvarno stane više stvari nego što možete da zamislite. Uradila sam video šta stane u moju cvitu, tako da ovdje ću vam negdje linkati da ga pogledate ili ću linkati dole u opis. Na Kokopat Facebook stranici, na Instagramu naravno možete da provjerite koje sve modele imaju, koje boje imaju u cvitu, imaju stvarno u raznim bojama, prelijepim bojama, i eto, pogledajte, stvarno jako kvalitetna torba, mislim da se isplati odvojiti novac za nju. Meni ovo traje stvarno već dugo i sestra ima, ja mislim, 2-3 i traju joj već baš dugo, i stvarno nijedna se nije ni oštetila, ni tišta, i korisna jako, dosta stvari u nju stane, i eto, ovo mi je, stvarno mogu reći da mi je jedna od najdražih torbica. Sada, jučer mi je došla nova Kokopat torba, jako se puno zahvaljujem Kokopat timu. Ja sam se stvarno svakodnevno žalila da ne mogu pronaći neki lijep ruksak za fakultet, za kurs, i uvijek moramo neke cekere nositi. Kada kažem da nemam veću torbu, evo na primjer od ove Kokopat cvite, ja stvarno nemam veću torbu od Kokopat cvite, tako da oni su meni poslali Kokopat ruksak iz nove kolekcije. Ovo je najljepši ruksak koji sam ja u životu vidjela. Znači, molim vas, pogledaj, prvo boja, kvalitetan, jako kvalitetan. Dakle, dole ima ove, jako mi se to sviđa, čvrsto je dno. I dole ima ove, ne znam kako se zove, meni jako važno jer ja svoje torbe svuda spuštam. Naprijed ima ova dva rajfešlusa koje možete da otvorite čisto da bi proširili malo ruksak, iako stvarno dosta stvari u njega stane. Ova kopča je najsavršenija kopča koju sam ja ikad vidjela na torbi. On ovako izgleda unutra. Ja sam jučer išla u Hallstatt i možete pogledati vlog iz Hallstatta. Ja sam unutra stavila veliku Nikon kameru, malu moju vlogging kameru, veliki moj novčanik. Ovaj veliki novčanik. Ne znam, telefon, punjače, naočale, ne znam stvarno što nisam narpala u njega. Stvarno dosta stvari u njega stane. Njega možete da nosite kao ruksak, dakle možete ovdje da ga zakačite sa strane, možete tu u sredini da ga zakačite, da bude ono kao, jel, na V da idu ove ručke, mada ja preferiram ovako da ga nosim. I ono što mi se jako dopada, kažem jako, onda mislim jako dopada, jeste ova ručka ovdje. Dakle, njega možete da nosite kao torbu. Ja dosta, stvarno uvijek sam imala probleme sa ruksacima. Uvijek mi spadaju s ramena, pa ne znam, kad nešto hoću da uzmem, nema šanse da dođem do toga. I ovo nekako samo stavim ovako na ruku, pronađem, vratim ga na leđa i stvarno je super. A naravno, može se kao torba nositi. Stvarno sve pohvale na ovaj ruksac. Također možete pogledati na Kokopat stranici njegovu cijenu. U kojim se bojama dolazi, dolazi u crnoj, u, ne znam, zmijskoj boji, nisam još sigurna kojoj još, dakle možete pogledati se na njihovoj stranici. Ovako, to otprilike te veličine, u njega mi stane stvarno i knjiga i sve što mi treba za kurs, tako da stvarno sve preporuke za ovaj ruksak, ovo je najljepši ruksak koji sam ja ikada u životu vidjela. E sada, jedna od mojih najdrađih smeđih torbica je ova
Chloe torbica koja ima gore ovaj ring. Ja mislim da ona naručena sa eBay-a, pokušat ću vam naći neki link da stavit ću dole ispod. Ako ne stavim, onda nisam uspjela pronaći. Unutra dobijete ovaj veliki kajš. Primijetila sam da je stvarno, čak i više nosim na kajšu koji je stvarno skroz preko duge nego na ovome. Dakle, može se ovako nositi. Ali ovaj gore krugić mi je nešto najsavršenije i stvarno je super torbica kada se sredite i izlazite u grad ili za neke specijalne baš prilike. I stvarno elegantna jedna prelijepa torba i stane unutra sve što vam treba, jel, za takve prilike. Nazad evo ima džep, ukoliko uspijem pronaći neku sličnu da znate. Prelijepa je stvarno i mogu reći da mi je ovo jedna od dražih torbica uz citu. Dalje imam ovu bubreg torbu, kako ja volim zvati. Ona je iz TK Maxa, nju sam nedavno čak uzela. Ona ima ovaj kajš koji ide oko struka ili oko kukova, kako god želite da nosite. U nju ne stane sada toliko, men stane, ne znam, telefon i sića, kartice, čak mi telefon jedva stane. Ali ovu sam stvarno najviše nosila preko ljeta. Čak kad u Primark idem, znate da volim da budem slobodnih ruku, ovo samo stavim i apsolutno ne razmišljam ni o čemu. Dobro se kombinuje uz odjeću jer je ovako neka sivkasta boja i stvarno sve ide. Čak volim neki džemper obući i onda staviti ovo preko da malo istakne struk. Čak se brinem koliko sam je puta iznosila. Sada jedna torbica iz Primarka. Nju sam uzela možda prošle ili pretprošle godine, nisam sigurna. Ne nosim je više toliko, ali nosila sam je, vjerujte mi, i previše. Dakle, dođe uz ovaj veliki kajš i uvijek ima nekih sličnih torbica na sličan fazon u Primarku i nikada stvarno nisu više od, ne znam, 10-15 eura. Ja mislim da sam ja ovu čak na nekom dobrom jako sniženju uhvatila. Možda čak da je bilo 5 eura, nisam sigurna. Stvarno meni jako draga torbica, baš zbog ovih boja naprijed kojih ima plavih, roskasti i tako to. Dođe uz ovu pufnicu i eto, stvarno može se vidjeti da je, možda se može vidjeti da je nošena, ali stvarno i dobro se kombinuje i stvarno mi je draga. Dalje imam ovu torbicu koju ste mogli vidjeti u jednom od prošlih haulova. To je ona torba iz Primarka. Jesam ja nju našla za 10 ili 5 eura, nisam baš sigurna. Pokazivala sam vam tada, neću puno dužiti. Dalje imam isti problem što mi je predug ovaj kajš, tako da mislim da ću samo da na neki način skratim ovo. Ali eto, stvarno mi je lijepa i stvarno dosta u nju stane. Ovo je jedna od torbica u koju mi stvarno najviše stvari može stati. Nemam puno takvi, ali dobro, meni generalno uzmam torbice u koje mi mogu stati stvari. Samo one stvari koje su mi potrebne. Dalje imam opet ovu a la Chloe torbicu koju mi je poklonila moja sestra. Pojma nemam odakle je, iskreno ću da vam kažem. Naprijed ima ove prelijepe nitne i ovaj lanac koji mene toliko izluđuje. Svaki put kad hodam, samo se ovo ovako čuje. Tako da ja njega ovako skinem, samo ga unutra uguram. Jedina mana jeste što ostaje ovako od dlačice po njoj jer je ovo ovdje kao velvet. Gore jeste kao koža. I dođe uz ovaj dugi ovaj kajš. A unutra izgleda bukvalno ovako. Mislite da ništa ne može stati u nju. No, međutim, vjerujte mi, jako puno u nju može stati, ima više ovih pregrada i vjerujte mi to kada se natrpa, ovo dole se fino raširi i stvarno da se stvari može stati u nju. A da ne kažem koliko se dobro može kombinovati, ja volim da je kombinujem uz smeđe stvari, ne znam, ova zlatna, crna, ne znam, tako mi nekako najšik djeluje, ako se može tako reći. I također, ako se sjetim pitat sestru, dakle, ova torbica, ja ću vam reći, mada mislim da nema više nigdje da se uzme. Možda možete neke slične naći, ali ja sam stvarno davno dobila. Ako ste mislili da nemam više koliko pa torbica, pogriješili ste. Imam još ovu malu ljubičastu, preljepa ljubičasta velvet. Joj, ne znam kako se zove ova. Je li Una? Baby Una se zove ova torbica. U nju mi ne može sada toliko stvari stati. Može mi stati telefon, manji novčanik. Ovaj mi više ne može stati. Prije sam imala trostruko manji novčanik i ključevi. To je to, ali mislim da je to dovoljno za ljeto. Ono što mi se jako sviđa jeste ovaj zlatni lanac. Dakle, uz ovu boju ide
presavršeno. To tako, bukvalno, ja ne znam, kada koliko pa pravi torbe, on ih napravi u svim paternima, u svim bojama, na sve moguće načine, svim materijala, tako da pogledajte na njihovoj stranici šta je dostupno. I eto ga, mislim, slatka Sara torba, ovako ja volim iskreno najviše na ljetu da je nosim, kada mi nije potrebno puno sari, jel kada izlazim. Dalje imam ovu torbicu koja je Shein Zaful ili nešto tako. Izgleda ovako, ima ovaj embroidered plave detalje tu. Gore ima ovu ručku. Meni se jedino što mi se ne sviđa jeste ova kopča, mislim da izgleda jako jeftino. Čak sam planirala, jel kada sam naručivala ovu torbu, planirala sam možda da je nekako zamijenim, mada mislim da mi se ne isplati. Unutra dođe ovaj kajš sa ovim kožnim dijelom gore i zlatnim lancem. A unutra stvarno dosta može da se ugura. Ja upravo sam našla pet fjeninga. Tuki! Ponekad je nosim kada se sjetim, ali nije sad neka torba na koju ja idem stalno. Imam ovu torbicu koju sam ja dobila za rođendan. U nju apsolutno ništa ne stane. Šalim se, stane unutra telefon i ono, bukvalno kovance. Ali naravno, mislim, klasična torba za izlazak. Ja sam je dobila od moje najdraže drugarice. Tu ima i za džep. Mislim da je iz Berške ili Stradivarius, nisam baš najsigurnija, i mislim da ima je čak i u crnoj boji. Ne mogu da se sjetim, možda čak i dostupna i dalje, ali vidite kako je, fakat je mala. Meni se boja iskreno baš sviđa i iznosala sam je, možda može da se vidi neke koliko se ispriljala. Dalje imam ovu crvenu torbicu koju sam isto tako dobila na poklon. Viđala sam je dosta na Instagramu, po onim online buticima i tako to, tako da ne znamo. Dakle, naručena je vjerovatno Shein ili nešto tako. Mislim da online butici odatle naručuju njihove stvari. Stvarno super, dosta stvari u nju stane, sviđa mi se boja, nemam ni jednu crvenu torbu, tako da mi je bilo drago što sam je dobila. Unutra dođe isto tako dugi kaš da ga sada ne vadim i ovaj ovako, tu je došla isto neka mašta, sam je skinula. Evo privodimo kraju, imam još ovu smeđu torbicu koja je na sebi imala ovu pufnicu koju mi je jedan pitbull otkinuo. Ova torba je jako stara, ja sam je iznosila bukvalno maksimalno. Jedna od go to torbica, mada je stvarno sada već pohabala, razvalila, mislim da će, ne znam, nosim je ponekad stvarno kada nemam, kada ne mogu da nađem drugu torbicu, jel da iskombinujem uz nešto, ali meni je ta draga, stvarno sam je dosta iznosala. Sada je jedna slatkoća koju sam ja dobila od sestre. Ja sam ovaj ruksačić dobila ovako, je došao jako izgužvan, kao što možete da vidite. On kada se popuni, on je stvarno okej, ne izgleda izgužvano. Iznosila sam ga isto tako jako puno. Ove uši nikada ne želi da stoje gore. Tako da, eto, ne znam, sigurno ste mogli vidjeti po Instagram stranicama i Shein Zaful ovakav ruksak da znate kako dođe. Okej, kada je pun, ali meni je Sara drag, pogotovo jer je poklon i iznosila sam ga maksimalno, sviđa mi se boja. I koliko god mal on izgleda, jako puno stvari u njega stane. I evo ga za kraj, imam ovu kao, ja ne znam kako se ovo zove, obična crna torba koja se ovako sveže. Ja je nosim samo kada, ne znam, idem u prodavnicu ili nešto tako, da mogu staviti stvar, puno stvari u nju stane. Uglavnom, nosim je to samo fakat kada treba nešto brzinski da kupim ili nešto tako, ali ovako inače ne. Tako ljudi, to bi bilo to od ovog videa, nadam se da nije predug i sad ono kad vidim sat i po u editoru. Nadam se da vam se svidio, da vam se sviđaju moje torbice, da ste dobili inspiraciju za neku torbicu da kupite. Pišite mi ukoliko vas nešto zanima, ja ću se potruditi da sve torbice koje nađem da linkam ispod videa, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!